Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Balkanskog kanala. S nama je to Mladen i Petra. Da, ovo je druga epizoda preživljavanja. I kao što ste vidjeli, full iron smo. I sad idemo malo da kopamo. To jest ja sam odlučio sa njima zajedno. Što? A možda više ne postoje. Zato što sam ja ubio. Ma šalim se, Mladena, za sve. Ja sam ih ubio. Istina ti ubio. Zlato! Tozla. Tozla. Ajde, idemo sad. Koliko to gledaš? Ne znam, kod kuće imam 8 tozle i kod kuće imam još malo tozle, zato imam puno tozle. Ok, da vidimo, what the fuck is that? What the fuck? No? Dobro, uzmi to. Ma šta ćemo? A šta da uzmi? Vrte. Ovo znam, ovo mi treba. Uzmi. To mi treba. Što Real. ću ti ostavi kasnije? Volio bi da ti kažem, ali sad ne mogu. Ok, daj mi samo ovo. Čakaj. To. 13 ovoga, ma super, imamo i durability na ovom mi opada, ali je... Lepo, mi smo na... WTF, ajde idemo tamo. Mada ja se malo plašim. Ovdje zato što ako mi neko izađe? Nemamo više. Nemamo više, pa sad ćemo da napravimo. Ok, sad imamo više. Daj mi to, give me that. Uplaši me kao Slenderman me uplaši. Kako se uplaši čovječe. Kako izlaze? Pa sponaju se. Normalno je da se sponaju negdje. Ja ovo neću da idem sad zato što tamo nisam idu sad. Ono... Ne možeš da samo Slender Minecraft. Slender Minecraft. Odnosno Slender Craftu. Slendercraft. Nova verzija Minecrafta 0.22. Ok, daj mi to još. Dobro, prvo mi za ovoga. Nemam. What? Možemo li ovdje da stavimo? Ne. O, novi... Yes! Yes! Ovo je dobro. This is good. Iron? Koji si ti srećni koji? Misliš, mi smo srećnici. Da, ali se najviše odnosi na tebe, da ti igraš. Da. Pa da, A mi nikad ne igramo tvoje... Pa dobro, ja... Mogu epizod niko ne može da igra. Jer je njegove epizode. Pa ne bi se zvao... Fuck you. Ajde, zapao si ovdje. Ali si bacio šta? Si bacio strele, nisi bacio strele, govno jedno. Daj mi strele. Strele! Hoću strele. Ovo je malo teže. Zašto ja uzimam ovaj cobweb? Pa ne treba mi. Čekaj da napravim još malo, ali ja stvarno nemam više ovoga, moram da napravim. Ajde, da, može. He's now. Ok, ovako smo... Ok, ovako. Iron! Iron! Pa nije Iron! Dobro, ti ide. Ne. A? Molim što na prvo ne znači. Ok. Mladene, gledaj, ako dođe neki zombi, ubij ga. Razumiješ? Znači, sad Mladene igram, Mladene malo komentiraj. Dobro i čekajte da pokupimo. Wow. Ja čuvam stražu. Da vidim kakav sam. Čekajte. Duže malo. Što se desilo? Ne sa tim! Nikome nije. Ne sa tim. Što se radio? Ne bitan. Dobro, evo te, barem sam nešto pokupio. Baš me zanima šta si pokupio. Šta si pokupio? Šta sam pokupio? Si pokupio ovo? Šta? Ovo crno. Ne. Dobro. Iron. Kauč. What the f...
Пасам, dobro. Paučinu sam pokupio neki iron. Da, dobro, to za sad je dobro. Idem ja da vidim, to jest idemo da vidimo. Tamo, oba. Ti zatvori se Minecraft. Smo dobili. Ovdje, što je ovo? Ovdje to, nema ništa, da. Ok, vraćamo se mi kući. Ne znam, ja više ne želim. Možda pomoć. Pa dobro, ako je pomoć imamo se borimo oko sapu, plaka. Mi smo karate. Karate ma. Ok, gdje smo mi došli, da? Daj, uzmijem. Iron, opa. Ok, vraćamo se kući, ali ne znam gdje je kuća. Smo put ipak ne treba da se zastavimo. I pomoć. Ma dobro, noć. Nego, ako možemo, tamo smo se na rovu. Mi se zatvorio. Ma dobro. Ako dođe na koja će sam puka i on vuvlja. I onda ja puk. I onda ja pobedim. Ok, dobro. Ulazi ovdje i počni da spavaš. Brzo, spavaj. Ok, smo tu. Dobro, tu smo. Da završamo kućicu. Da, pa imamo samo 5. Evo ga sam skupio. 5 cobblestone. 5 freaking cobblestone. Ne mogu da verujem, samo toliko. Dobro, ne zabavit ćemo. 6 lapisa smo uzeli. To mi se sviđa. Ajde da Moramo nešto da enchantamo. Samo da napravimo. Da. Knjigu. Ja, nismo pomnili coal. Ima preko 1.000.000 torčeva. Ne, cool. Ok, dobro. Uzmi. Tako, uzao si. Ok, dobro, idemo kući. Da od zemlje da napravimo krov. Si ti normalan čovjek? A zašto nisam? Od zemlje da se napravi krov. Pa može. Pa moguće, ja znam da može da se napravi krov od zemlje, ali znaš koliko to ružno izgleda. Dobro. Ja to ne želim. Jel to za završetak kuće? Taman smo imali, ne mogu da verujem. Taman. I sad ćemo krov od jungle. Da nije šumsko, nego džunglijsko. Džunglijsko. Pazite mene. Trebamo jungle. Ako ćemo tu. Sad imamo za double chest. To jest, imali smo i pre, mogli smo da ga napravimo, ali želim sada da uzmemo i kao što. Čemo, pa. Sad ovdje ovo i ovdje ovo. Sad moramo da uzmemo da napravimo, ok, ovako ćemo 9 ovdje i 9 ovdje. Tako. Za sad je sve dobro, za sad imamo, hoćemo da napravimo podrum. Ili drugi sprat. Ja mislim da bolje da napravimo drugi sprat. Da. Ne, bolje da napravimo podrum, ja ti kažem. Zato što u podrumu možemo da stavimo onaj... Da, možemo našu urodnu. Čekaj, možemo i podrum i ovo. Pa ne možemo baš sve... Ja sam zaboravio da imam kuću na vodi. Onda ćemo da ispred. Ok, uzet ćemo ovako samo tu zemlju, samo da bi uzeli da napravimo dole podrum, jer nam treba podrum. Meni se više sviđa zbog, kako se zove, treba nam za, kako se zove ispod kuće, pa, ne, što ima puno čestova, zaboravio sam kako se to zove. Podrum. Pa, znam da je to podrum, nego ima puno isto Ono za često. zaštitu podruma. Ne, bre. Ispod podruma. Ispod... Pored kuće. Ne, bre. Što zaboravio sam kako se zove...
Na drugi sprat. Nije drugi sprat, sad čekaj. Ja, kako se zove? Čestovi, ne, nego... Ne znam, zaboravio sam. Zaboravio sam kako se to zove. Ima puno čestova... Koliko imamo mi? Dobro, imamo 1,5 stek, to nam nije dovoljno uopšte. Barem cijelo ovo da se potroši ovaj šalov. Barem to je najmanje. Znate, znaš li? Znači, toliko. Dobro, ne baš da se potroši, zato što jest primjer... I hoćeš tu da napravimo farmu. Eto, baš me zanima kako će to da izgleda. I baš me zanima sad kako će da izgleda ovo kad završi... Oh shit, ovo izgleda vrlo loše. What? Aha, sad znam zašto. Ovdje je voda, znači tu trebamo da stavimo ovako tu... Imam ideju, sad sam da vidio. Koju? Da ispod napravimo, da sve to pocepamo i da napravimo dole ispod kao neki zaklon za vodu, a za ovu drugu vodu što ima unutra, za zaklon, to ćemo da uzmemo da napravimo... Sad čekaj polako. Prvo, Da, sve stavi tako za vodu. Ne, to ne, ta deo otpada. Treba mi... Pa nego šta ti je sad? Ako nije noć. Čekaj, moram da odjavim ovako uništen epizoda. Dobar dan. Doviđenja, dragi gledalci, i doviđenja. Ne, drugo.